Dobar dan, danas ćemo odraditi temu nizovi. Nizovi mogu da budu jednodimenzioni, dvodimenzioni i višedimenzioni. Podgrupa dvodimenzionih nizova su, recimo, matrice koje ćemo detaljnije obraditi. Krenut ćemo sa nizovima čiji su članovi integer. Kako možemo njega da definišemo? Jedan od načina? Napišemo int, to znači da je to niz integera, stavimo njegovo ime, a je jednako, i možemo pod zagradama da napišemo njegove elemente. Evo recimo pišemo elemente 1, 3, 5, 7, 9. Možemo da napišemo, evo na primjer, koliko ovaj niz ima elemenata, a tačka, izaći ćemo sve što možemo da radimo sa našim nizom a. Nama treba kolika je njegova dužina, znači evo ga len. Time smo dobili dužinu niza. Evo, pokrenuli smo i piše da ima 5 elemenata. Stavljamo int neka n, neka promenljiva n. N će nam u stvari biti broj elemenata niza A. I opet pišemo len. N će nam biti broj 5. Ako želimo da napišemo neki element iz ovog skupa, recimo element pod rednim brojem 3, napisat ćemo ovako. A i pod ovim zagradama stavimo broj 3. Da vidimo šta ćemo sada da dobijemo. Evo recimo dobijamo broj 7. Znači napisali smo 3, a dobili smo broj 7. Zašto smo dobili broj 7? Zato što indeksi niza kreću od 0. Znači ovo je nulti element, ovo je prvi, drugi, treći, četvrti. Znači kada napišemo A 3, dobit ćemo 7. Kako ćemo da napišemo for petlju koja čita sve elemente ovog niza? For int i jednako 0. Dok god je i manje od n, n je dužina niza, povećavat ćemo i za 1. I pisat ćemo baš sve te brojeve. A od i, indeks elementa je i napišemo plus i. Čisto da vidite šta se dobije. Evo, pokrenut ćemo. Ovo ćemo da obrišemo da nas ne buni. To nam trenutno nije potrebno. Kada pokrenemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ok. Dobit ćemo 1, 3, 5, 7, 9. Indeks elementa je 0. 1, 2, 3, 4. Zato što ima 5 elemenata, ali kreće se brojanje od 0. Postoji još jedan način za ispisivanje. Znači napišemo for int, na primjer l, od a, našeg niza a, i napišemo ovako. Napišemo l plus odvojeno. Da vidimo kada to pokrenemo šta ćemo da dobijemo. Ok. Dobit ćemo sve elemente niza. Prvo piše 5 iz razloga što nam je to dužina niza. Ali mogli smo to da obrišemo. To nije bitno, znači piše 1, 3, 5, 7 i 9. Ova petlja služi samo za ispisivanje elemenata. Sa njom ne možemo da menjamo elemente niza. Evo sad šta još možete da radite sa ovim. Evo ovo ćemo sve obrisati. I ovdje ćemo da napišemo neke druge brojeve. Evo recimo stavit ćemo da je ovo minus 3, stavit ćemo da je ovo minus 7 i 9. Ukoliko želimo da ispišemo elemente ovog niza, a pritom da ne pišemo ni petlje, možemo to da uradimo na ovaj način. Napišemo plus i pišemo ovako. toString i napišemo našu promenljivu a. E sad, evo, već nam je Java sama napisala ovdje da smo importovali klasu array, ovim što smo ovdje napisali. E sada da vidimo kada ovo pokrenemo šta ćemo dobiti. Ok, dobili smo lepo ispisan niz. Šta još možemo tu da radimo? Možemo da sortiramo sort i napišemo a. Sada smo ga sortirali i sad kopiramo ovo. Pokrenemo. Ok.
I dobit ćemo minus 7, minus 3, 1, 5, 9, zapravo sortira na naš niz, a ne moramo mi lično da ga sortiramo. Tu još možemo da pretražujemo niz. Naprimjer, napišemo neku promenljivu x jednako 5. Naprimjer, napišemo int, recimo neko p, napišemo rrrs, tačka. Postoje sad ovdje binary search, postoje i mnoge druge pretrage i šta već možemo sve da uradimo. Nama će, na primjer, sada biti potrebno binary search i napisat ćemo a i ovdje pišemo broj koji tražimo, a to je u našem slučaju x. I stavimo tačka. Sada gledamo da li je vrednost od p manja od 0, if p manje od 0, pisat ćemo x plus, ne postoji u nizu, inače x se nalazi na poziciji p. Znači, šta nam vraća binary search? Ukoliko x postoji u nizu, p će biti indeks elementa x. Ukoliko on ne postoji, vratit će nam broj manji od 0. Sada ćemo da vidimo kada pokrenemo šta ćemo da dobijemo. Ok. Pokrenuli smo i p se nalazi na poziciji 3, ali moramo da vodimo računa o tome da smo prethodno sortirali niz. Tako da više neće biti 1, minus 3, 5, minus 7, 9, već će biti minus 7, minus 3, 1, 5, 9, tako da je 5 pomereno za jedan indeks više. To je to što se, na primjer, binary search tiče. Sami možete da vidite kada napišete ovako tačka, možete sve da vidite šta može da se radi sa nizovima. Znači, može da se proveri da li neki niz je podniz od nekog niza, da li taj niz postoji u tom nizu, da li su nizovi jednaki, znači equal. Pretražite sve ove metode i vidjet ćete šta sve možete da uradite sa nizom. Ja bih sada da pređem na više dimenzione nizove, odnosno prelazim na matrice. Ovo nam trenutno ne treba. Matrice pišemo ovako. Int, opet. E, sada imamo dva ova. To su matrice. Kako njih pišemo? Prvi način. I otvorimo još jedno. E, sad pišemo 1, 2, 3, recimo. Zatim pišemo, recimo, 4, 5, 6. Evo, možemo još jednu da stavimo. I pišemo 7, 8, 9. E, sada, da vidimo kako bismo ovo ispisali. Najjednostavniji način za ispisivanje matrica, ovaj način. Znači, opet pišemo. Deep to string i stavimo a. Da vidimo šta smo sada dobili. Kada pokrenemo ovo, ok, dobit ćemo zapravo tu našu matricu ovako lepo ispisanu. E sad, postoji mogućnost da želite na drugi način da ispišete, e to ćete morati sami da radite. Recimo pomoću for petlje. Pisat ćemo pomoću obične for petlje. Evo ovako. Znači, pišemo for int i jednako 0, dok god je i manje od a tačka length, odnosno dužina, i ćemo da povećavamo. I plus plus. Treba nam još jedna for petlja. For, sada pišemo int, recimo j, jednako 0, dok god je j manje od dužine niza u matrici, j ćemo da povećavamo za 1. I ovdje ćemo da napišemo taj naš element i njega ćemo da napišemo kao a i j. Nakon toga, evo ovdje možemo da napišemo, evo ovako ovo pokrenemo. Dobili smo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ukoliko želimo da nam napiše baš matricu,
Znači, uradit ćemo ovo što sam sad uradila. Napisat ćemo system out print f. Nećemo pisati print lr, nego print f. I onda ćemo da stavimo šta nam d označava. D označava da se radi o integeru. I onda pišemo taj integer koji želimo da ispišemo. Šta će biti razlika između ovog i onog prethodnog? Biće razlika u tome što neće pisati jedno ispod druge, nego će nam, evo, napisati lepo matricu. Ovo je niz nizova i svaki niz ima tri elementa. To bi bilo to što se tiče matrica. I time bih završila današnje predavanje. Ukoliko želite da nešto detaljnije objasnim, javite mi u komentarima, potrudit ću se to da odradim i hvala vam na pažnji.